O njenom životu se mnogo zna. Nazivaju je novosadskom barbikom koja je ispunila san i napunila arenu. Ono čemu nikad nije govorila je vršnjačko nasilje koje je pretrpela u osnovnoj školi. Druga sezona ispovesti može da počne. I to ni manje ni više nego sa Natašom Bekvalac. Pa ne znam koliko mi to svih ovih godina prija, kad mi malo kao razmisliš šta to znači, šta je barbika. Barbika je lutka, je li tako? Da li lutka ima dušu? Nema. Da li je ona stvar sa kojom se igraju deca, igraju se odrasli? Ja mislim, ako ćemo na taj način da gledamo. A ako ćemo da gledamo na ovo, što verujem da gleda većina ljudi, a to je lepa ko lutka ili kao, znaš, ono kad kažu u tom smislu, onda to... ali opterećujuće je samo po sebi, jer ne smatram sebe lepoticom. Pa ja sam, nisam pevala hitove poznatih izvođača, već sam jako rano ušla u grupu Jovana Adamova, tako da mislim da to bila pesma Deca traže da ih obiš. Pa mislim, to su bile strašno pripreme velike za te nastupe i bukvalno sećam se svakog koraka koreografije i sećam se svake reči, svake od pesme. Pa sad, da intervjušiš Kristinu i Draganu, one bi rekli naravno da sam to ja. A ja uopšte ne mislim tako. Ja smatram da je Kristina Mezimica kao najmlađa i da su nekako oko nje najviše obigravali, ali kažem ti, ona bi rekla da je ovo što sad ja pričam laž. Ja sam u osnovnoj školi doživjela to. Baš dugo nisam htjela da pričam. Postala je neka grupa, ko što u osnovnim školama uvek postoji, u stvari u svi školama grupe, oni su mene nekoliko puta su me maltretirali. Baš su me maltretirali par puta i nešto, ajde da kažem, udarili ćušu, ali nije bilo ništa prestrašno, ali je bilo poprilično ponižavajuće. Tako da, a ja sam se stidela da to kažem roditeljima, zato što sam nekako htela kao sama da izađem na kraj s tim, ali delom zbog toga, a delom zbog toga što sam znala da će onda kao da ispadnem u društvu neka kukavica. Jel? Pa nežna. Mislim da sam nežna mama. Ja kod moje ćerki uopšte ne vidim mamu. Prepune se vrlina, stvarno, mislim, ja ne znam da li je kod svake mame tako, ali ja svoju decu toliko obožavam da sam, ako sam nečim očarana, onda su to moja deca. Onu koju sam ranije imala, a to je ta jedna vrsta, da kažem, neodgovornosti. To sam ranije sam imala tu osobinu koju sad ne da nemam, nego bukvalno vojnik sam, ali mi je bilo potrebno vreme da je izbacim iz sebe. To je prvo nepoštovanje jednog ljudskog prava koje ima svaka žena, jel? A nemam ja i moje dete. Ljudi znaju da zloupotrebe upravo ovo što znaju o meni, a to je da ja neću presaviti tabak i sad reći, sad ću ja da moje dete je maloletno, vi nemate prava prvo da pokažete njen lik, nemate pravo da komentarišete uopšte, nemate pravo ništa u vezi s mojim detetom. I dobila bi ih sve. Ali, mislim, gde to vodi, gde će odvesti nas i gde, šta ću time dobiti? Znači, okej, dobit ću sud i... Nisam se pokajala što nije opstala, jer nije opstala iz razloga. Ali sam se nekoliko puta pokajala što sam bila jako otvorena i što sam bila iskrena sa tvojim kolegama.
Ja sam generalno jako iskrena osoba. Tako da... Evo sad mi je malo pre Kristina rekla, molim te, jel možeš da ne ispričaš to i molim te, jel možeš da ne budeš toliko otvorena, nisu svi ljudi iz 42 godine, imam i ona meni sad govori, molim te, jel možeš to da ne budeš. Zato što, znaš, greške koje sam napravila, to je zloupotrebe koje sam imala sa druge strane, mene nisu kod normalnih ljudi to ono učini kao neću ponoviti. A ja stvarno nemam tu, mislim, ako ti ja dam nešto i ti to zloupotrebiš i povrediš me time, ono, to isto ne govori ništa o meni. Razumeš, mislim, pokazuje kakav jesi ti, a pokazuje i kakva jesam ja. A ja uopšte ne smatram da je to loša osobina. Ja mislim da samo kad si iskren i otvoren, niko ne može te povrediti. Pa može da se dogodi sve. Uvek sve može da se desi. Ali pitanje je koliko je meni interesantna ta priča, jer stvarno sam fokusirana na muziku i ne interesuju me stvari, prosto nije sfera mog interesovanja, niti sam ikada sanjala te snove koje mogu da nazovem američkim snovima. Mislim, i ovaj moj mali koji sanjam, zaista je interesantno.